Pozdrav, dragi ljudi. Ovo što gledate, gledali ste prošli puta u prošlom videu. A sada, evo nas kod Keleta, majstora. Podržite naš rad sa pretplatom, gledajte nas besplatno. Evo smo porezali je ovu odavde i sad ćemo je maći. Ne padne auto, čoveč. Jaj, ovo je kod kocki. U tri komada. E, sad smo pričali, svukud odi, kod Keleta dođi. Dođi. Nema. Dođi. Kad zapne, onda dođeš kod Keleta uvijek. Evo. Evo, ovako je super sportski, nema. Kele, valjala vamo, ti se rišta malo, gledaj kako je on gore onaj. A nije, je li propišao, šta misliš ti? Ajde, ti ćeš to vidjeti bolje. Tek sad. E, a kad si ovu kupio, ovu mašinu vakuum? Nisi imao prije, za ispuštanje ulja, ali tako? I nismo ove, i gume, balansnjetke nismo. A, čoveč. Ja ću biti vulkanizir, pravi. Vidi, ima, kako, a ja ovo je balansir, a balansir, a ovo je za skidanje, ona guma. Može od kombija za skinut, može? U, kjele polako. Rukavice, rukavice obuci. Evo je ubacio ovdje i sad ćemo vidjeti, sad treba da odrežemo ove žice i tu. E, moramo sada i disk pločice mijenjati, tanke, naprijed. A pozadi nismo gledali. Kad god dođeš od kreće, nešto se novo rodi. Jest, dođem po jedno, uradi se drugo, neke. Evo vidi kako su tanke. Ostalo samo malo trenirati limu. Pa ovo je sam bili mostor. Čekaj, kako se ovo... Evo koliko je ostalo. On je ostalo ništa. Vikao se nejednako, nejednako se ona jedu. I ovo je sad samo grafit ostao. Vidi, au, šta je? Sva rupa. Ma ja. Inače, mene Kele podržava na kanalu. Moje fan. I njegov sin, najstariji. A? Uuu, pukao mi disk i. A? Pukao disk. Kako? Je, stvarno, vidiš linije po sredini. Šta je ovo? Ja moguće da pločica ovako ima ovdje ova linija. A šta je ovo ovdje? Vidim. Nešto ima neka linija. Nije. Ovo ti sam ja na sebe zove da pitam, mi smo se sve lepo pitao te. Ova kuća kada je zvrlo, rekao da nije ona jedan... Da ti više nije, nije drugi. Ali nije jedan fini vizda isto. A gdje je vizda opsao? Ova kuća, ovo, kada je vizda da djeta pogledamo. Pa znam, bio sam. Došao ja da ide na ženaz, zakasnio. Ja sam komentarišem da ne rekao ovaj bolan. Dragi gledovci, ako ste gledali prošli video, vidjeli ste da smo se patili kod odvijanja šrafa u onaj drugi autoservis, tako da smo došli kod Keleta da uradimo drugačije, da ne rizikujemo i da ne kupujemo novu lafetu i tako. A ovo vi nemojte kući raditi, ovo je opasno. Ovo je samo jedna od ideja, ali vi ne možete ovo pokušavati. Mi smo ovo bili primorani da izbjegnemo veća ulaganja u auto. Hvala vam na gledanju, pozdrav i svako dobro.